Da se vratimo u prošlost, koja ste vi generacija? Ja sam četvrta generacija. Četvrta. Znači, otac, deda, pradeda, čukun deda. Tako je. Kako se zovu ja neke, znam pradedu, znam. Deda mi je bio Selim. Selim. Agičević. Tako je. Čuveni Selim Agičević. Tako je. Ćale Kama. Da. I ja sad, evo, nastojim da držim tradiciju, da ova radnja ipak funkcioniše. E, to ću morati da vas pitam odmah. Je li imate naslednike? Nemo. Nemo? Nemo. Posle mene radnje će da budu gašene. Sin? Sin starijih dolazi, ali oni su sve, imaju posao, tako da stariji mi pomažu. Niko nije hteo da... Niko. Dobro, porodično da, ali da li je neko došao? Samo vi radite lagano, da vas ja ne ometam, slobodno. Nemo. Da li je neko došao da vas pita da uči zanat kod vas? Nije. Svi ovi mladi izbjegavaju da rade zato što je težak zanat. Zanat je u izumiranju, a treba. Takav zanat treba. Takav i vi ste jedini u Pirotu? Jeste. Od kada ste vi počeli? Sa koliko godina? Pa ja sam relativno kasno počeo, zato što i mene kao tinejdžer i mlad nije me zanimalo, a posla je bilo. E, znači, kad sam se oženio, onda sam počeo od nekih 80-ti... Kad ste videli da porodica mora od nečega da živi? Tako je, baš tako. Jel može od ovoga se živi? Moglo je, sada ne. Teško. Sad samo gledam da izmirim dažbine i da bude radnja otvorena i pa koliko stane. Otac, deda su radili dobro. Da, bilo je posla. Tu smo bili u nizu tri radnje. E, to sam teo, sjećam se. Da, za svakog je bilo posla, ali sad, teško. Teško. Ova se uspomena, ona stara para. Jeste. Evo šta me interesuje. Vidim da ste ovo uredili. Da. Hoće li vas država zaboravila ili nije? Ili imate neke... Pravo da vam kajem, ja sam nekako puta insistirao na tome da budem oslobođen od nekih dažbina, poreza, ali ne, plaćam sve redovno, nikakve subvencije nemam. Nemate nikakve subvencije? Nikak. Jeste pokušali da konkurišete nečim da... Pa, ovo preko Helpa, ali to je za alat i za mašine. To ste dobijali preko Helpa? Nisam konkurisao, to sam mogao, ali imam sve ove mašine što mi trebaju. Tako da nisam kompromisao. Ste vi paušalac ili? Paušalac, da. Da. Paušalac. I koliko plaćate? Pa, znate kako, mesečna rata mi je oko 100 evra. Koliko? 100 evra. 100 evra. A može li se zaradi to? Pa, kad je letnja sezona i kad je, kad je ona sezona za... Da. Proizvode poljoprivrednik, može, preko zimi teško. Jel dolaze, a sa druge strane, sve manje i poljoprivrednih proizvodjača? Jest. Evo, primjera radi, ove velike motike, niko neće više ni da kupuje, bacuju one otrove u njivama i tako da niko neće ni da kopa ni da... Vidim na polju... Radim uglavnom popravke. Samo popravke. Mašin, alat. A ovo jel se prodaje ili dugo stoji ovako? Pa, dugo stoji. Dugo stoji. Da. Više kao scenografija. Jeste, baš tako. Dobro, hoće li deca makar da dođu nekada, da pomognu na opitu? Stariji sin pomaže, tako je, kad imam posla, kad treba da... Ovo mi je zanat, kad treba pomoćnik i onda dolazi tako da mi pomaže, stariji sin pomaže. Nakovanj, to vam je sudbina, kako piše i kolega tamo. A šta sve ovde imate? Šta imate od alata sve? Od alata imamo ove sekire male, velike, onda... Makaze, li vi pravite ili popravljate? Ja pravim, da. A ovo što se drveta tiče, neko vam pravi to? Pa da, ima neki stolari, tako da od njih uzimam ove držaljice i montiramo na... Vidim, ovde ste se slikali s našim gradonačelnikom.
Da, da, da. Hoće li grad nešto da pomogne? Jesu vas pitali kako vam? Nisu. A ovo, fasadu ovo, jeste vi sami to radili? Da, da. Sami ste urađivali? Jeste. Deluje baš lepo, onako starinski, ali uređeno. Da, da, da. I kad dolazite na posao? Pa od 8 sati pa do 4, tako. Do 4. Uglavnom tako. Da li imate, recimo, da nekome ponudite da, da prodaje vašu robu? Ne, ja uglavnom tu u radnji, kad dođu, onda gledaju i ako se zasvidje neka roba i ovo prodam. I nemate tržište, nemate plasman sigurno? Ne, ne. Sirovine gde nabavljate? Pa ima po otpadima, imamo voće i onda se obrađuje. Kad se na kraju mjeseca saldirate, povučete liniju. Da li ostane nešto za lepo? Ostane. Ostane ono baš prosječna, kao prosječna plata. Možda malo manje, ali kao prosječna plata ostane.